Evo je situacija jedna, meni se javio jedan momak za sponzorstvo i rekao mi da ako mu napravim reklamu, da će da mi da VIP premium ulaz na njegovo ovo. Ja sam mu rekao, neću brate, hoću samo pare, ali to je VIP premium, ovo košta 500 evra. Kao, pa dobro brate, odlično, uplati ti pare na to, pa mi pa daj, pa mi daj, pa kad daj, kad dobiješ, da. Ne znam, to je brate, sve nešto što je, ne, to nije, znaš ono, to ti nije baza. Znaš šta je baza? Kad ti ne voliš školu, ali završiš fakultet. Pa imaš nešto u životu. Ko je kladionica, čovječe, ti zavisiš, znaš ono, kažem ti, zavisiš od ljudi koji su ono, negde tamo, neke kladionice, ti, to je ono možda trenutno momentalno da je to, da svako proba ako misli da to leba ima. Ja sam lično protiv toga, u to neko vreme sam se izvukao na nuli i to je to, eto, ja opet mislim, ako već hoćete da se kockate, ako, znaš, ako voliš kocku, probaj nešto drugo, nemoj to, nemam pojma. Neko voli, opet kaže, neko si opari, pa okenja ga, zaveže 5-6 puta prođe. Da, naravno da tips nije isto što i dojava, ali ovaj, opet nije to po meni bez veze ono, rešenje. Bolje ulažiti onda u kripto, jebote, ono, plaću i idi, nađi nekog pa probaj da, ono, slušaj nečije signale pa probaj tako nešto. To opet, taj kripto je budućnost, to je nauka, kladionica, tip i analiza nije nauka. Sedim, analiziram 11 igrača kako ko igra, da mu se digo kurac da potrči, da znači da da gol, da da tipujem na njega ili na tim protiv. To je nebuloza, da, znaš. Pa slepo veruješ nekom ko ne znaš kako se zove preziva, preče. Mm. Prodaj ti bre nekog zove se bre, ono, malo zorka, malo, ono, malo motorka, tips, dojave, buras. Pa ti ne znaš kako se čovjek preziva, on ima 3000 pratilaca. A i da je tako, možda se prave pare od toga, ne bi kladionice. Ne bi moj čale radio svaki dan, opet sam sunuo. Nego bi sedeo u kući toku tikete i sastavljao, pa naravno. Vrati. A i ne bi kladionice bile na svakom ćošku svaki dan ova. Kuća uvek dobija, bato, evo ti po svaku ulicu po 3-4 komada. I to više nisu kladionice, sad su slot klubovi. Zato treba bude doktor Čiža koja sam deo kuće, ja uvek dobijam. Razumeš, to je fora. Zato, ja se za to borim, prvo.